Cause nobody can do it like Mixmaster can. Come on, I got the D-double-O style. And here we go again because it's been a while. You me your baby, don't touch that dial. I rock from Manhattan to the Miracle Mile. My name is Rocky and I'm a lady's choice. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. Kakve su vam misli, takav vam je život. Neka bude tema za ovu emisiju. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Moje ime je Miroslav Pujić, ja sam studirao teologiju, posle magistrirao antropologiju u Americi i doktorirao na Andrews University u Michiganu na području postmodernizma, dakle sociokulturološki aspekt i efekte na današnje društvo, posebno u Evropi. Gledajte emisiju Lufting. Dakle, rođen u Beogradu, uvijek sam voleo ljude, bio sam zainteresovan da gledam ljude, da učim o kulturi, o različitosti i to mi je bilo bogatstvo, a ne neki izvor sukoba. Išao sam u muzičku školu, volim muziku, volim umetnost, bavio sam se mnogim projektima, život me vodio inostranstvo, u Engleska, Amerika i druge zemlje, tamo smo i živjeli, gde i sad trenutno živim u Engleskoj sa svojom porodicom. Školovao sam se i na području teologije i na području sociologije i antropologije. U stvari moj doktorat, moja neka specijalnost, interes je bilo izučavati današnje društvo koje ima glavnu komponentnu izraženo sociološki u postmodernizmu. Mi imamo premodernizam, modernizam, možda ne znam sve srpske reči kako bih se izrazio, i postmodernizam koji ima svoje kvalifikacije i karakteristike. Postmodernizam ima karakteristiku da je autoritet danas iskustvo, modernizam je nauka bila, premodernizam je vladar je odlučio, Miloš Obrenović, da Srbi gaje svinje, svi su radili isto kako je on rekao. U modernizmu od prosvetljenja 18. veka je bilo, nauka nam je dala rješenja na sva pitanja i probleme, a mi vidimo nije, i došlo je do postmodernizma gdje su ljudi kazali ništa, ja više ne slušam nikoga, kakva nauka, slušam sam sebe, ako ja vidim da je ovaj kolač dobar i meni se sviđa, to je najbolji kolač na svetu. A da li je on dobar, nije, ne interesuje me naučno, nikako dokazivanje. Ljudi više idu kako se osjećaju, a to nas je dovelo do haosa, jer ne možemo uvijek da kako se mi osjećamo i da je nam dobro, moramo da mislimo na druge, postoje neke zakonitosti, neki principi, kosmički principi, lični principi i društveni principi. Pošto živimo u haosu, mi doživljamo ono što dozvoljavamo i što iskusimo svaki dan. I na političkom planu, na društvenom planu, naravno to je efektira ekonomsko, odnosno ekonomsko diktira politički, i mi smo danas u globalnom haosu, ne samo u Srbiji. Srbija je mala zemlja, pa to trese, svaki mali zemlja ti se trese. Ja želim u Britaniji, to je bivša imperija, oni su moćni, ali tamo, kažu, penzije neće biti, snalazite se sami. Ista stvar. Definitivno sve započinje u našem umu. Tu je začetak svega. Ljudi se obično bore protiv posljedica, a to je završnica. Mi treba da se borimo protiv početka, a to je Pre svega tema našeg razgovora u ovoj emisiji je zapravo kako da oprostimo drugima, a kako da oprostimo i samima sebi. To kako zahteva jedan proces. I mi smo večeras imali jednu lepu diskusiju, ne samo predavanje, nego su i učesnici imali svoj doprinos, gde smo govorili da je to, da prvo treba da shvatimo da smo u problemu, da priznamo to otvoreno i da ga definišemo. Mnogi ljudi su povređeni, ogorčeni, ljuti, ali kad uđu u diskusiju da definišu zbog čega se ljuti, kako je, šta oni u stvari ne znaju. Samo su se naljutili, samo su se razbesnili. Znači, vrlo je važno definisati to, u kojoj meri sam povređen, o čemu se to radi, da bi mogli da pođemo kroz proces, a sljedeći korak jeste doneti odluku da se to reši. Mi smo imali večeras ljude koji su kazali da čak i u rodbini, braća, sestre ne razgovaraju zbog imanja večiti problem, i ne razgovaraju. Ne razgovaranje znači odlaganje nečega do smrti, a nerešen problem. A nerešen problem znači gorčina, a gorčina znači imunitet slab, a to znači bolest, a to znači smrt na kraju. Koje su to stvari koje zapravo čine da kažem, trovanje samog čoveka koji nije spreman da oprosti i taj vid detoksikacije i kako se čovek zapravo osjeća kada oprosti?
Vrlo dobro zapažanje. Tačno je kao što govorimo o fizičkom, da smo možda napunili se nekih otrova u fizičkom smislu i onda je to u zadnje vreme se govori puno o detoksikaciji, znači čišćenju organizma, načinom života, vodom i drugim preparatima. Tako sam ja govorio da je reč i o duhovnom, odnosno mentalnom, da mora da izvršimo detoksikaciju. A ona je na području našeg uticaja u našem životu, ko utiče na nas, da se izvrši selekcija, zatim naših emocija. I ja sam večeras ponudio jedno vrlo lagano rješenje, ne rješenje koje bi nas vodilo u profesionalizam i onda mi to košta, nemamo para, to je komplikovano za mene, ko zna gde treba da idem, nego jednostavno smo kazali bašta. Emocije se rješavaju tako što se počne pleviti u bašti našeg života, u stvari u umu našem. I kada se počne plevljenje, mi dobro možda znamo, ako ne znamo, pitajmo druge, malo se uputimo šta je korova, šta je pravo. Naravno, primjedba nekih naših slušalaca jeste da kada učemo korov, možda izvučemo i plemenito. To je tačno, zato ne treba žuriti. Znači, treba vrlo dobro, ja znam i kad sam ja to plevio kao manji, onda brzo da bi završio posao, jer mi se ne radi u stvari, pa onda iščupam što je dobro. Mi treba da počupamo korov, to gorko korenje koje će, ako ga ne iščupamo, doneti svoj rod, koji će biti gorčina, koji će nas ponovo, kažemo, jako spustiti imunitet, zatim nismo zdravi i onda dolaze bolesti i onda naravno znamo koji je to rezultat. Znači, bašta, to je naš život, ja govorim sada o umu i izvršiti plevljenje. Također moramo izvršiti selekciju u našem životu, a to su spoljni faktori. Znači, bašta je naši unutrašnji faktori, to je čupamo korov, a selekcija je spoljni faktori. Literatura, medije, porodica, tradicija, kultura. I sećate se, mi smo to i govorili. Tradicija je super, ja mnoge stvari volim kod nas, ali mi imamo balast ogromni u tradiciji našoj koja nema nikakve svrhe, nikakvog smisla, a činimo i ponavljamo koje nas opterećuje bez smisla. Kako to danas u Srbiji, obzirom da živimo u ovakvoj situaciji, u kakvoj živimo, nažalost, nekim nesrećnim vremenima, kada roditelji nemaju puno vremena ne samo da razgovaraju i rešavaju probleme svoje dece, već pre svega svoje probleme ne znaju i ne mogu da reše. Govorili ste o tome u toku predavanja kako bi prosto taj model ponašanja zapravo trebalo da zauzmu mnoge porodice, da pre odlaska na počinak reše određene probleme, a tako će i deca vidjeti da se suštinski rešava sve u životu. To je jedan stari, dobar savjet koji sam ja u mojoj kući praktikao, ja sam to rekao mojoj porodici kao otac, da mi ako nešto imamo, a što je normalno, znači ne bežimo od toga, jeste da ćemo uveče da sednemo i da porazgovaramo. Jako je važno da se porodica okupi oko obroka, večera je jako važna. Ako se toku dana jurilo i poslovi škole, kada se dođe uveče, jako je važno, upućujem ovo poziv svim porodicama, majkama i muževima, očevima, da se sete starog načina života. Večera je važna da se skuva, ne da se samo otvori neka pizza, da se ovo podgreje, nego kuvano nešto toplo i da se tu porazgovara. Tu se otvaraju sve karte, tu se razgovara o životu. I ako je nešto bilo da se reši, pre nego se ode u krevet mora da se reši. Ako se ne reši, to je kao kompjuter u koji mi stalno ubacujemo neki fajl, nešto nerešeno i to je otrov, uništit će i porodicu, samim tim i društvo. Iako su velike beneficije i profit, da kažemo čisto u terminu ekonomskom, profit je veliki na fizičkom području ako mi izvršimo detoksikaciju emocija od toksičnih materija, a rekli smo da je tu reč ne medikamenti, ja bi to podvukao. Naravno, ja ne govorim kad dolazi do bolesti određenih. Mi govorimo o jednoj normalnoj situaciji gde dozvole ljudi da se opterete. Ako dolazi do poremeća nekih i do bolesti, sve onda medicina ima svoje mesto, ja se tu ne mešam i nisam stručnjak. Ali mi možemo da emotivno sebe regulišemo ako zauzmemo one stavove koje smo nabrojali, pozitivne stavove, da očistimo taj korov, onda će biti mnogo bolje i zdravstveno stanje. Kako bi to bilo blagostanje da svi ljudi se okrenu tomu. Onda, mislim, spomenuli ste nešto, teško stanje. Ja mogu samo još ovo da potvrdim. Putujući svetom, fali mi još nekoliko zemalja, pa da imam 100, okruglo 100 zemalja sam vidio. Bio sam na severnom polu, vidio sam belog medveda na blizinu, vidio sam mnoge čudne stvari. Mogu vam kazati da još uvek 80% sveta živi lošije nego ljudi u Srbiji. Znači, mnogo ima lošije i teže stvari. Vidio sam ljude koji su toliko bedni, ali imaju osmeh na licu. Znači, nemojte tražiti sreću u materijalnom imetku. Sve razumem, kad god pričam s ljudima, naravno, penzija mala, nema se novaca i šta. Ok,
Znači, stoji kao problem, ali problem se taj neće rešiti besom, gorčinom, mržnjom, namrgođenim licem. Dajte malo osmeh, dajte da malo povratimo pozitivizam, da malo se vratimo u bolje odnose. Pa sa onim malim što imamo, ješćemo proju, ješćemo kačamak, ješćemo te jednostavne stvari, pa ćemo biti srećni. Otvorite prozore, otvorite vrata, donesite svežinu vazduha da bi više od života imali bolji život. Znači, bolji život je ono što nije samo što je trenutno. Maštajte onome što je bolje i bit će više i kvalitetnije. Otvorite prozore. Ja sam Dragan Mirković, domaćin kluba Evergreen, a vi gledate Lufting. Šta gledate? Lufting. Vi gledate Lufting. Laki